evo prvog jedinog predstavnika Kipra za večeras, to je Mahmud Karnaba, predstavnik Kipra koji se bori protiv našeg Dženisa Vanića. Dženisa, njih dvojica su se inače i sastali skoro i Dženis bio bolji, nadamo se da će tako biti i večeras. Vidimo Dženisa Vanića, velter kategorija i sudije Goran Jocić. Ćemo još ovaj meč omladinaca, onda ćemo imati niz od 8 borbi juniora i kada junior završe, logično, idemo na tu pauzu od 15 minuta, muzički program i posle toga se vraćamo na konferenciju omladinaca. Dženis Vanić, Mahmuda Karnabe. Jak levi direkt Vanića u pleksus. I desni strašno. Kako je to lepo odradio, jednostavno čekao da krene ta leva ruka i preko desni kroše. Veoma dobro i precizno, međutim otvoren je dobro napravio sajstep. Izbjegao te bliske susrete Vanić iz ove situacije. Da, ide dobro tom, malo pre, lepo radi Karnaba. Tom desnom rukom čeka da Kiprin pusti prednju i odmah pušta preko nje desni kroše. I uglavnom pogađa, neko izvlačen u levu stranu Vanića, sada je primat. Ali pogodio, dobro kroše. Drži visoko bradu. Vanić. Nako treba da obrate pažnju malo, da uvežbava taj deo. I tehnički problemi kad se ga se obvezala Dženisa Vanića. I mali savjet šta da radi za dalje da. Pretpostavljamo da mu je rekao da spusti bradu. I sada, da, to je ta brada. Ona mora da se spusti u toj razmeni. Nagazi će Vanić sa tempom sigurno. Da, pogađa Kiprin predstav. Tako je. Dosta. Par dobrih kombinacija. Oni su već imali jedan meč. Da, kažu, Dženis slavio u tom duelu. Da. Vidit ćemo večeras kako će biti. Lepo otvorio bio borbu, ali sada kažnjava svaki njegov promašaj Kiprin. Da, sada premešta udarce i na pleksus, premešta glavu, desni u pleksus, onda levim krošenom u glavu. Vanić mora da napravi neku drugu strategiju, da ne ide tim desnim krošenom, da malo brže ulazi. Da, ulazi brže sa tim desnim, odnosno prednjim direktom, a odmah zatim desnim. Ili peksus, ili glava. Dobro iskivirao. I evo još jednom to lepo radi, da. Odlično procenio distancu, pogodio sada sjajno desni direkt, izvukao se. Sada malo nezavidna situacija, bio je u uglu, ali... I odatle se izvuka, opet dobro kontroliše distanciju, tačno za milimetar izbegava bukvalno te udarce, sjajno. Dodatno prednji. E sada je primio Vanić jednu kontru desnu. Poslednjih par sekundi. Gotova je i prva runda. Interesanta prva runda, dosta dinamična, dosta uzbudljiva, lepo je tvorio bio sve Dženis Vanić, u jednom trenutku probudio se, bio Kipranin, vezao par dobrih kombinacija, evo tog odličnog desnog direkta Vanića, ali i poslednji minut bio bolji Vanić, videli smo sjajan osjećaj za distancu, opet ponavljam, odlično izbegava te udarce i
izmakne se tamo onoliko koliko treba. Ovde odlično pogodio, desni direkt pa se izvukao. Dobar Dženis Vanić. Moraće iz neutralnog ugla, nisu na vreme izašli treneri. Počinje druga runda. Čeka da pusti bombu vanih tako ne, ali, i evo ga. Evo ga, ali sada je on krenuo u totalnu ofanzivu. Nije bio zadovoljan prvom rundom, mada mu je ovo bespotrebno. Ne treba da se tuče, treba da taktički pobeđe. E, sada je nedostala ta kontra Vanića. Ali ispoj iz balansa čini mi se malo, pa da. Bolje da nije rizikovao. Da ga zaustavi, da zaustavi kipre na prednjom rukom i po potrebi da pusti desno. Ali prednje mora da radi non stop. U ovom slučaju, normalno. Da ide na presecanje. E, odlična finta. Dobri savjet iz ugla, savjet ga. Čeka grešku i on to radi. Ali brže treba da radi. I izvlačenje odmah desni sada, da. Ali bez otvaranja, bez puštenog garda. Da, ovo mora da sujeti, pošto dva, tri puta je u ovoj rundi primio prednji direkt. U prednjoj nije gotovo ni jedno. Da, evo opet prednji direkt. I sada desni kroše Vanića preko ruke Mohameda. Dobro izvlačenje. A, svi mu kažu da mora malo brže. Klubski drugovi i trener. Svestan je toga, ali bolje definitivno u ovoj drugoj rundi. Pogađa dobro iz kontre. Čeka, kažem, grešku Kiprmina i uvijek je dobro kažnjava. Ide on na tempo, ide na siguran udarac, ide na snagu. Jednostavno takvog rukova. Izvlačenje brzo. Brzo levi odmah, nedostaje joj desni. I preko, da, to je, da. To je već uvežbanost. Sad ovde nizak udarac ispod pojasa, nažalio se Vanić na to. Mada je osmirio borbu u ovoj rundi Vanić i sada čini mi se bolje nego u prvoj rundi. To je moj utisak. Mudri je bokser i bolje. Gotova druga runda i čuje se publika, bravo Dženis i mi možemo da kažemo da, bravo, stvarno, dosta bolja druga runda, disciplinovaniji. Zaletio se bio na startu i onda... Ponesen je tom pobedom u njihovom prvom duelu. Videli smo na početku od snimka kako je to krenuo silovito, je ušao razmenu, dobro pogodio, ali je bilo to previše rizično, preotvoreno je išao. Sreće to Kiprani nije kaznio i onda eto, disciplinovan do kraja runde i tako treba da ostane. To može da mu donese pobedu sigurno. Ima još jedna runda, vidjet ćemo. Ali ako nastavi ovako, da. Ne bi trebalo bude dilema. Ne, nastavit će što se tempa tiče i toga, on se to da podigne na još malo viši nivo. Samo da ne greši. A, prosto je nemoguće da Vanić ne podigne nivo. Tempo. Počinje treća runda. Evo ga, smašan prednji. Precizno. Sada lepo u plexus. Da, počeo da razmišlja. Izvlačenje lepo.
i desni. Plexus priprema da završi levim krošeom. Da, odličan desni kruše Vanića. Dobro boksuje i ovu rundu. Odlično. Brza prednja pa izvlačenje. Prednji pa desni kroz ruke. Odlično. Da. Tako treba se boksuje. Kratka pauza sada ispala je... Ispala je... Kuma ovde u Kiprninu. Da, ali nije od dobre volje. Nego je cijelina udarca. Tako je. Nije ispunio. Dešava se nekad i borci znaju da ispunio. Znaju, ali budu opomenuti. Sada to. Da, sada je Vanić uzeo sve u svoje ruke. Evo, da, raspucao se, razbombordovao. Razboksovao, kako to da kažem. Ali sve je u toj jednoj rečenici. Preznije mora, bez rizika, sada ogran dosadan udarac, ovo je bilo potiljak i to čisto. Da, malo se, malo mu je doprinio, okrenuo se. Odličan desni Plexus. Kako mu će vreme, Vani sve bolje i bolje. Dobro, sada je premio dva, gde je malo neoprezan. Možda je čuo moje pohvale, pa kaže da li je moguće. I odličan desni. Da, da, da. Sjajno kod njegovu drugu i u glavu i u Plexus. Dobar Vanić, sve kako mrdo tepče, sve bolji i bolji. Zrelo boksa. Da, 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 radio tu prvu rundu, a verujem da onda dobio savjet iz ugla da bude oprezniji i radio i evo ga sada. Sjajno tamo. Za svoj uzrast, veoma zrelo boksa. Dobro se pripremili, tehnički, taktički, znači to. Zajedničke pripreme, zajedničke sparinzi. Finta desnom, pa levi aprka, pa levi direkt Vanića. Sada desni nešto kraći, desni kroše. Pokušava da ga pogodi presretanjem. Ovo bi trebalo da bude kraj ove borbe. Biće nekih još 15 sekundi, bilo ona pauza zbog... Da, pauze, tako je, tako je. Evo, sada poslednjih 10 sekundi. Da. Mada se odmah vreme uštopuje. Čim je prekid. Odlična kombinacija, poentirio na kraju runde, pogotovo mi desni direktom na kraju te kombinacije. I na kraju odlična borba. Odlična borba, ali odlična borba za našeg Vanića. Mislim da ostaje nepremostiva prepreka za Karnabu. Morat će Kiprenin još da trenira, ako misli da ga dobije, lajde, neću još nešto da prejudiciram. Sačekat ćemo prvo sudijsku odluku, ali pohvale za Dženisa Vanića, sjajno izdanje. Dženis Vanić dolazi do pobjede, to kaže, mislim da će ostati za sada nepremostiva prepreka Kiprninu. Odličnu borbu je prikazao. Evo, srebrne medalje za Mahmuda Karnabu. A evo i zlata za Dženisa Vanića. Svaka čast Dženise, sve čestitke, je stvarno odlična borba. Da, da. Malo je možda rizikovao na početku, ali posle bio disciplinovan do samog kraja. Smirio se, sluša treneri, to je dobra osobina. Zna da promeni borbu, taktiku u toku borbe. I to je odlika dobrih boraca. Idemo dalje. Idemo na konkurenciju junior, odnosno juniorki. Kategorija do 54. Ana Jukićić iz Hrvatske protiv Marije Lukić iz Srbije. Sudi u ringu, Emilija Perić. Kategorija 54 kg, razred juniorke, sudi u ringu,
Žermana Jukić iz Hrvatske.